más botana, svake noći, svakog dana. Jer zabave su najbolje. A mama, big mama, ha? Obedi, big daddy, gdje ste raja, kak ste raja? U krajnosti idemo. Mi ovo, kod samo, mi smo ovdje došli, mi sam shoppingujemo. Ali dobro. Ja sam to samo shopping centri. Gdje si? Evo mene, evo ima gori. U Makarskoj smo, hoćemo do Lidla. I hoćemo do Millera. Što ovo sve rekao? Neki novi centar. Nije balan ovaj shopping mall, on je već bio. Bili smo mi u njemu je Miller. Imaš Pepco, Dajman, Siet Media. Da ima, imao kakvih akcija, šta je ovo? Ču uzeti. Slušaj mi reći. Tu je tu. Sad ću, ovo me zanima, jer znate. Ovog bi malo više. Ovih, ove su mi super. Imaš tu mix, a imaš ovu, vidiš, ova je euro 79, a ova je euro 40, pa ću zaletiti. Uvijek je ovaj euro, ovaj luk. A daj mi tih više. Evo, dva. Ja. Patka ljuta, mix, nije mi nešto. Ove su zanimljive, ove su 0,99. Ove su 0,99, više dobre. Uzet ću još. Evo, pa. A daj mi još tog. Čega, prezega? Aha. A čekaj, kakva je ovo jedna? Domaća. Viš u ovom pakovan. Šta ima još? Što? Čekaj da vidim. Da vidim još šta me zanima. Euro 40 je cvekla. Ne, ovo, tiko. 59 centri. Pa tako je tu. Tu je tu. Ja. Ja. E, više im je prasa jeftina. Pa tu ajmo pras, bit će i dobro. Dunom prasu, ovo nema nigdje. I srvatske prasu nosi. Pa to nema nigdje. Ja mislim onaj, da koni to više rasu neko od nas. Moguće. Bo vidi, pa ko daj nam te prase više, bolam da zaledim. Fino, na... Ovo je ono prava visočka prasa. Iđe, oni prodaju, neće napad. I taj iz vrh selja. Ha? Šta ovo još? Ne, htjela sam salatu, ali ne. Lički krompir. A jesi još malo trebao staviti? Boga mi je, znaš da mi to volimo, prasu. Smiješan bolan iz Hrvatske nosi prasu. Vidi ovo, vidi ovo. Ovo nema gore pera. Ja, znaš da volimo mi. Sad smo što kažeš druge strane. Evo, nema pera, ti gledaj. Ja, jel ovo ona iz vrh selja? Ovo je mrkva, jes pio. Ovo je mrkva. Ovo je mrkva. Ovo je mrkva. Mi smo cirku živi. Ja. Što? Vas brašno ulje. No, aj vam mi. Pa s druge strane. Jao, Ernade. Jao, Ernade. Ernade li Ernade? Čisto sam ne gama. Koliko je to? Ha? Dva eura. Nijem dva eura, čisto sam deset gama. Koliko ti je salata? 99 centi. Kupiš 10 komada, tek mart, ovaj, kila. A šta ovo ima? Koma, jedan. Ovo ti je on iceberg. Hoćemo... Hoćemo matovilca uzeti. Ha? Ovo je lagano, to ovo jedu. Radić.
Eno ti lubenica. Gdje? Evo ih. Lubenica. Gdje ti na sobnoj temperaturi? Euro 99. Koma? Ja. Zelena, sad ovo od njega. E, kesteni sim, 6,99. A čeka, avokado, evo, hoćemo ova, Ernada. Pa ono, 2,69, dođe ih, uzet ću ovu tvrđu varijantu, neka može odstajat. Znaš, oni omeknu. A ima ovo kao malo mekša, da odmah jedeš. Vidi, konji, 89 centi jedna. Ja. Ili još toga. Ćao, jesam. Možemo da biti sliku? Može, naravno. Evo ga. Integralna. Dva eura. To je kod nas možda, to je kod nas skuplje. A hoćeš tu, voliš ti tu? Volim. Bar je, voliš ti taj oblik? Možda. Ma daj nam, možeš. Hm? Evo ovaj, euro 19. Evo, samo dobiješ 16 komada na 7 maraka. A vidi ovog, ovaj kod nas ide, ja mislim, oko 12 maraka, nisam sigurno ovaj američki. 3,99 ovdje. Ja, evo, to ovaj 16 komada dobiješ da, ovaj, da 7 mara. Pa to... Stvarno... Knegla... Elma me je zamolila slatko ljuti sos. I hoću neke njihove sosove da vidim. Morska supa, jo. E, vidi, balan kimči, ovaj euro 39. To je onaj kineski kup s okusom rakova. Šta je sam? Šta uznam šta ću? Carstvo. Jes, to. To je neki začin. Sitni biber, aha. Sve su iste. Soja. Soja sosa na kuzi. I koliko je tam? Evo je biber taj. Anči simet. Anči kurkuma, gdje nam možem kurkumu? Kurkume imaš. A kako ne koristimo nigdje? Koristim ja. Aha. Jedino da i ti nako jedeš. Mhm. Ovo su ve neke džiđe. E, vam ima džiđa, miđa. Podravka sam. Evo ti sam pova, evo. Ha? Ja ću vam šemfor gledati. Ajde da vidim šta nas zanima. Slatko ljuti sos. Poštovani kupci, otvaramo blagajnu broj 5. Molimo vas, postavite robu za kupnju na blagajničku traku i pripremite Lidl Plus aplikaciju. Sjet ćemo dva hrena. Čija je pes? Šta je ovom pesu? Ovo je ljuti čim. Molimo vladenika da otvori vladenu broj 5. Salsa. Ovdje. Onda je to samo sos. Samo to. Kako se zove ona velika piva odmah? Da, moća na ovdje. Vuj stavi, to je ono koje ne vlastnije. Evo ti ovaj var 4 marke, nije ni 4 marke. Ajde. To veliki, jo, to je originala. Čuj tu. Makedonski. Čuj tu. Kelly piše. Ovaj možda puno ljud. Molimo blagajnika da otvori blagajnu broj 5. Nemam je onog što mi Elma rekao. Mm-hmm.
Ne znam, da li se vidiš tamo? Ha? Vidiš te? Ma ja se ne vidim ništa. Ne treba da se vidiš. To je, naj, to je bitno. Jo, isto sam ništa. Ljudi, Lidl može da prođe, ej. To si grma. Ma šta Lidl može da prođe zbog prase, jel? Gdje mi je ona prasa? Prasa. I znaš gdje mi je prasa? Gdje? U torbi, onoj veliko, jel? Jest, u mojoj torbi. Krećemo, kupili smo tunjamine, ovako tri komada dođu oko 2,40 €. Negdje oko 5 maraka, ovi su jako dobre u komadima. Onda, ovaj hljeb uvijek kupim kad idem u Lidl, super je i može da bude, tako da on je oko 19 €, tako nešto. Kupila sam tri ova hljeba, 1, 2, ne znam gdje je treći. Ali jako, jako je dobar moj rok trajanja, negdje do kraja decembra, tako da super. Tako da, ne znam gdje ti je prasa. U crnom cekeru. Sa prasom je šou. Ali, žao mi što još nismo kupili prase. Nema prase. Kako nema? Nema prase. Ma ja je stavila Boga mi u ceker. Oj. Crni Ernade što nosim uvijek. Aha, onaj što nosiš. Pa ja. Pa to ti kažem. Evo, prase. Što su dobre. Da. Onaj, bio onaj. Ti si razmišljao, nije, ti si uzao koliko? 4-5, ja trebao, volam dobra nije, cijena. Ona bilo ja mislim 4 ili pola marke. 50 centi. Koliko nam hvala? Ili 59 centi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jel piše 9? Ne, nego piše 10. Pa evo, poreluk 0,59 puta 10. Pa dobro, to se ona prebrije, ali ona to znam ovako još odluka. Ona je ovaj... Al bolan, mi nismo vidjeli da piše komad. Ona komad, ja uzeo dva, ja kažem dosta, šta ćete? Ma jo, bolan, vidiš da je pola marke, to nema nizde, kupi sve redom. I srećo nije bilo više, da je bilo još više, ja bi još sve pokupio što imao, samo ovo vidiš bi još. I šta kad ti došao na kafu, ti vidiš? Vidim ja ona broja, konta, aj nema, već gotovo. Tako da nas je izašla prasa. 5 eura i 90. Ma, nije ni bitno. Ali je, sama kaže, pokupi to sve. Srećom, pa nije bilo, ja bi morao uzeti onu vreću da smeće pa trpat. Kaže, to nima, kaže, kod nas, to je... Jeftinoća? Pa je bila jeftinoća, ali nismo vidjeli koma da piše. Koma. Evo ga ove male papričice iz Španije. Iz Španije one su bile 80 centi ili 90. Ono, piše ovdje. Tako nešto, 80 ili 90 centi. Nije, 20 centi. Jašta 20 centi. Matovilac, euro 25 bio. E onda, koliko su sad bili ovi koktel Mix Paradise? Euro 79, tako nešto. Mm. Ali dobri su oni, dođu ovako žuti, crveni, naranđasti. Ja sam uzela, ne znam, jel, dva ili tri pakovanja? Dva. Ja ih volim, baš su tri pakovanja. Pa ću neke izrezati za let. Evo ga, šareni se sve. A? Ne volim nešto. Koktel možda piše, Paradajs. Ma ne, pardon, ja, 0,9. Vrlo. Čena. Avokado smo uzeli dva puta ovako. Kako je ova motovilac? Evo ga. Dva komada. Jedan. Ovo je piše dva. Ma šta bolam piše dva? Bio motovilac dva komada. A nije hren dva komada. A motovilac ti je iznad. Aha, vidim da... Jest. Avokado. Avokado je bio 2,69 i super, ovaj avokado je tvrd, on nije sad baš za upotrebu, ali odstoji, ovaj jest, ali odstoji nekoliko dana i bude vrh, tako da ja volim ove mali. A ona kaže, ona za vas kaže, najbolje stavljati ispod jasaka.
Je li ispod jastuka? Ko one kruške što ste? Nije, brži, kažem, omesnu. Ko one kruške? Omesnu, brži. Kikiriki puter. Krimi. Ovaj je crunchy, a ovaj je creamy. Tako da... A što to znači? Pa crunchy, ba, ono, znaš, komadići budu. Mm-hmm. A ovo čisti krem. To ti tek skonto, ti nako... Ja ovdje onako od pokupcima da bude različite. Nako, a ja slučam to isto. Ehet. Mhm, dobro slučam, pa sam mozo. To? Koliko to dođe? Tri, možda 3,5 eura da je jedan. Tako nešto. 3,57. Rozmarinu, zjela sam dva. Ali ne znam, ne mogu se sjetiti koliko je bio, možda pola centa. Ljudi moji, ovo sam kupila, Elma i ja volimo ovako sve neke luđačke stvari, tako da sam nam malo kupila ovog korejski stil. Naš kineski kupus ti je unutra. Ja ne. Ali ovo je, kako bi ti rekla, kineski kupus. Ja ne, sve što je kineski, to ja nije ne idem. Umaka, slušaj sad što ima ovdje. Ma, ne piši, to ću ja to ne bih. Zelena rotkvica, inčuni, ekstrakt inčuna, crveni čili u prahu i sos od kozica. To ko i krilo šišmiša. Ima li tu krivo šišća? Probat! Ma ne bi ja to kinesko, nema ti para, jer to oni stavljaju. A vi kako izgledaju? Ma joj, oni tu stavljaju šišmiša i nema šta ne stavljaju. Da Bog, sad ću... Ma ja ti kažem, Kinezi tu, nema šta ne meljivo. Što mi sad šuhu svijet? Ma ne bi ja kinesko, nema ti para. Što mi sad šuhu svijet? Lidl ga radi. Ma dobro. Po njihovom receptu. Ma ja. Korejski stil. Evo ga još je... Ovo je Da sam svoj, dobro su ovi sokići, čekaj da pokažemo, 0,62, ovi Lidlovi sokići, ali stvarno dobri, mrkva, jabuk, mrkva, banana a ovo ti je i mrkva, med. Ovo je mrkva i med. To. Ne vem kako. Ove su bile pola centi, 50 centi i ovo ću pola Elme dati ovi šta pića. Soja sos, euro i 9. Ova Barilla špagete, euro i 109. To. To se plati. Hren. Evo ga, hren. Sad ti reći koliko je bio hren. Hren dva puta je bio hren. Dva i po eura. Nije. Nego haj ti sad to nađi. Ona, aha, euro 19, a dobar je ovaj hren. Ovaj hren je vrh. Ja sam sam nas konto, Lidl u Srbiji i u ovaj Hrvatskoj dva različita pojma. Ja sam u smislu? Pa skuplji u Srbiji duplo. To jest. I meni je skuplji u Srbiji. Puno. Pesto zeleni i pesto crveni. To. E to valja. To, da. To je, čim je italijansko, to je boli glava. Ta italijanska. Ali ovo te Lidl radi. Ma može Lidl radi, ali italijanska je roba. Evo još jedan onaj kupus. Ma joj, pola šišmiša ima kupus. Dobro. Sve čokolade oni imaju. Evo ti jedne, isfaširala si. Jo, vidi, kad si isfaširala. Isfaširala si. Jo, ali ova čokolada uvijek marka. Kada vas nema po marku čokolade. Evo ga, tortilje integralne, euro 25. Ja, po nas 4-5 maraka. Pa ja, dobro imaju one 3,90. Pa 4-5 maraka. Ali tu su dođe 6 komada, integralni, super. Puno je finje neko od nas. Evo ti. Onda sam ovdje stavio. Otkud bi ti? Ne znam, koliko sa ovom lijeko, koliko je bilo? 5 eura. Šta bolam 5 eura? Nije ulje kokosovo. A nije, aha, nego mlijeko. Ne znam. Šta čokolade po 0,59. Kokosovo mlijeko bilo euro 79. A tu da nije u tetra pakovanju? Po evo ga ovako ga otvoriš vrh. Suhi paradajz. E to sam ja sebi uzim, to je dobro. Evo ih. Znaš što je ono dobro? Kapari.
Znaš šta je dobro još? Šta? Oni šurimi kad budu... A što nije? Nemaju. A ne, ne, to mi kupujemo u Kaufland. A trebali u Kaufland i... Nismo sad otišli. Ja, ja smo... I sad nismo i to je to, evo. Kome ovaj? Ma to su čajevi, 20 peninga. Uvinčaj. A to ćemo sve uzeti. Popi ga ti na ex, činim se. Ja, dobar ovaj. Uglavnom, super. Sve je super. Dođem da probam ovaj paradajz. Da, je korzo. Sušene rajčice. Ovaj čaj je, nije ni marka. A čije su ovo čaje? Hoću da kimči ja probam. Juj, Ernad, ovo ko je eksplozija. Koji? Ma to je nešto. Ovo je su eksplo. Nije, kako ovo. A ovo je, a ovo je to dobro. Treba se još uzeti ovo. Jao, što je ovo luk? Koji? Ma to je luk, malo ga pokočilo. Nije luk. Ma je. Kupus. Kupus, luk, malo ga pokočilo tu. Ko kiseli kupus, onda daje aromu, daje sve, onda misli da je to dobro. Ovo je vr. Ma je vr, neka... Jes Boga, predobro. Ma je, neka... Baš sam zadovoljna s ovim. Ludo je totalno. Uglavnom, zadovoljna sam s ovim što smo našli, to su uglavnom ti neki proizvodi... Koji baš... Pa dobro, to su Lidlovi proizvodi, ima i kod nas. Ima i kod nas, ali to malo skuplji kod nas. Ali evo te neke stvari, naprimjer ja volim ovaj Lidlov hren, stvarno je super. O, boli glava. Ovo ja samo uzmem ovaj vruće somune i namašim. A to je, tu možeš pojeti koliko hoćeš. Ne možeš njega koliko hoćeš. A nije ova, jel? Na šta ti misliš? A hren. Ne znam ja na šta ti misliš. Nije. Ne znam ja, on je jak, bola, ne treba s njim pretjerivati. On tamo ide kao začinu hranu, jel? Pa nije, možda ga malo onako, znaš. A jes? Da pročepi sve. A, to je ljuto, ja, hren je ljuto. Dobar je. Ti tek skon... Kupuc mi je ovaj vrh. Ne bi ja. Znači, totalno je lud i ljut je. Iako piše da je ono middle, ali ljut je. Baš sviđam se. Uglavnom, to je to. Šta je ovo? Pa to pesto. Da piti, znaš, taj, ja. Nije balan pesto, možeš tjesteninu, možeš. Je. Znaš. Ali ovo je dobro. Ovo je. Taj boli. I bijeli luk. Ovo je boli. Svašta. Ovo je boli ba. Masno bolje. Sve znam. Ma znam, sve si me potvaru. Nemam više ništa otvarat. A hoš degustirat. A samo skunk. To je druga stvar. Je dobar. Dobar, ko dobar dan. Kako je dobar. To je to, umorni smo, idemo da spavamo, lajkujte, šerujte. Pula jedan čovjek, jedan sada kukovo, ja. Bogu sačuva, kad je prije, ali dobro smo opet. Dobro smo, sve na kraju dobro bilo. Evo, lajkujte, šerujte, komentaršite, zapratite nas i pašte ovako, ko što smo mi na lajkujte. I pašte gdje rezerviše, ma kako da pazi kad je pisao? Ma ne, za prasu, ba, da pazi. A rezervati manje i više. Dumba, čao.